Joj, Bože, Bože. Stepenice napred, bok puki, kako se puki. Evo, štovani gledatelji, počinjemo sa jednom zanimljivom temom večeras, a to je tko je zgodniji. Naoko bi se reklo da, ne znam, samo žene briju ko je zgodniji, osim nogu da briju ko je zgodnija. Međutim, i muškarci briju ko je zgodniji, pa ćemo tako večeras vidjeti, mislim, ko je zgodniji, tako dalje, tako dalje. Jel? Da vidimo tko će prvi osebi, ko će nas prvi uvjeriti da je najzgodniji u Hrvatskoj, recimo na području Hrvatske. Ko je najzgodniji, ko će prvi, da vidim ko ima, ili nešto za reći prvi, da vidim, ajde, može, ajde kreni, ko prvi govori. To recimo koliko sam ja simpatičan momak i koliko svi govore, pa vidi, kaže Lučina, pa to je simpatičan momak, dečko, ne znam, nema toga ko bi se mogao sa mnom recimo usporediti u bilo kojom, jer su prema meni oni svi, brate, ružni. Svaka čast. A vidi, Rojsa. Šta je, Rojs, ti se tu cmrljio ko nekad cmrlja, ovo se hvali, ti šutiš, brate. Pa ne mogu, brate, doći do riječi od čovjeka, zgodan. A šta bi ja rekao, recimo imam papire, dokaze ovdje, da sam najzgodniji dječko na području bivše Jugoslavije. Evo, recimo, šta pišu, žene. Šta žene kažu o meni? Kaže, tako nešto majka ne rađa, kaže. Zgodan dječko, sam tako, viš ovo, recimo, najbolji anfas, anfas, recimo, anfas, slušaj dobro sad, recimo ja, šta ja mogu napraviti? Ja mogu osvojiti koju god hoću ženu, ja osvojim, ne kažem, ima žena koji vole svoje muževe, ali, pazi ovamo, mene i njen muž voli, neće njen muž se sa mnom posvaditi, recimo, ući u kleš, zato što kaže ti zgodni od mene, ti imaš bolja kola od mene i ti imaš odijelo i nijedan muž sa mnom neće ući u kleš. Dakle, meni su sve žene, jeli, otvorene, mogu osvojiti koju hoću, zbog moje, jel, Dobro, to je okej, samo čuj, i Lučin drži za sebe da... Ma nema, pusti Lučina, kakav Lučin, vid mene, vid sad kad stanem, vid, gledaj ovamo, vid kad stanem, vid mišića, vid tricepsa, vid ovog triceratopsa, vid bice, vidi ovo, vid, vid sklekove kako radi, vidiš? Ma čujte, slušajte me, Kovarka. Vidiš, a? Kovarka, molim vas. Ovako skleko, vidiš? Pa gledajte profil. Nisam se ni zapuvao, ništa, vidi ovamo. Pitao bi te ja da mi vidiš na golom ovom plažu. Ma. A sad na tu temu izjava Berlusconija. Ma nemojte, ma ovdje se zna se ko je najzgodniji, zna se dobro, ko je najzgodniji se zna. Ja sam najzgodniji dječko, a vi niste mi ni do koljena svi. Marši, da znaš kud, da ne kažem da nisam prost, marš od mene. Ljepši je Sanader, ljepši. Čujte, zna se ko je najzgodniji. Da ne bi se o meni samo recimo snimali filmovi, ne bi od meni se pričalo, ne bi se o meni tolike žene bacale, ne znam, podvlaki u Dravu, ne bi o meni se tolike raspredale u Osijeku, ne znam, priče, on je ljepši, ovo ono, zna se ko je najljepši, vodite samo slike, mislim, kakav Brad Pitt, kakav Orlando Bloom, kakvi, mislim, zna se. Ne znam, da li ste možda saznali za, ovdje piše... Najljepše lice, ne znam, istočne Slavonije, znate vi ko je izabran za to najljepše lice? Ako ne znate, reći ću vam. Izabran sam ja, zašto? Zato što sam jedan od najljepših, ako ne i najljepši u globalu, recimo u cijelom svijetu, svi kažu dobro svijet muškarci, ali ipak je, kaže Lončar, najljepši. Pogledaj dečka. Zbog brade, zbog izgleda, nije bitno recimo odijelo, ali zgodnoća personality, recimo, niko ne govori o personalityu, a ja mislim da je to ipak najvažnija stvar, jel, taj personality. Hvala. Djeco moja, o čem vi pričate, ljudi moji, mili. Ono što je najvažnije kod muškarca... to su njegove stvari, njegovi osobni, ne znam, dokumenta, stvari dokumenta i to. Recimo, kakva recimo aktorka?
kakvu jaktovku nosi muškarac, kako ima dolji veš, kako ima recimo naočala ili tako slične stvari koje žene jako vole kod muškarca i kaj tome slično. Recimo šta je najobavezno kod muškarca, a da žena kaže vidi lijepa li muškarca. Šta je to? Šta je to? Lako je reći. Evo zgodan čovjek ide. Ali kako? Zašto? Zašto je on zgodan? A recimo urgoba ili ne znam kljas, krom, ne znam ružan. A žene ga vole. To znači da čovjek mora imat lijepe stvarčice i lijepe stvari sa sobom, recimo aktovke, naočale, kemijske i to slično. To je najvažnije. Evo imam ovdje pismo žena, udruga žena, kaže iz Čazme, koja me hvali moj izgled. Oni kažu, Kiro, mi ne možemo vjerovati da ti imaš 46 godina, izgledaš ko da imaš 22. Recimo šta je važno? Važno je recimo imat mladolik izgled, da si tako zgodan, mlad, i onda žene ti pišu, žene pišu, hvale, vrište kad te vidi, a ne ko onaj Šime Lučin izgleda ko dječji balon da je neko u Maksimiru napuhao bez veze izgleda, ali taj Šime. Ja sam najzgodniji ministar u povijesti, recimo Hrvatske. Ma... Ovo bi bilo sve za večeras, sutra bute s nama. Dobro. Pazi, šta je? Aha. Dobro, a?